Oko 250 maturanata tehničke i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić krasilo je centar Stare Pazove. Tokom 4 godine školovanja velika matura je nešto što su svi jedva dočekali, a ovaj dan je jedan od onih koji se pamte ceo život. Momci i devojke su blistali u svečanim odevnim kombinacijama, a sreću i uzbuđenje nisu krili. Lepo se osjećam, malo mi je trema, ali dobro je. Prelepa si. Koliko su trajale pripreme? Pa od 1 sat. Super je sve prošlo, haljinu sam spremala da prila, šila sam je, ovo ostalo sam našla kroz mjesec dana. A kako se osjećaš trenutno? E pa super, baš mi je drago što se i ovo završilo. Super se osjećam, završio sam školu, sad evo sad ću proslaviti, to sam završio i tako. Šta planiraš da upišeš? Pa inženjerski menadžment. Upoznala sam dosta ljudi sa kojim planiram da se nastavim družiti dalje i stvarno to je to. Šta planiraš da upišeš? Pa IT. Da ne bude stvarno pričamo o takmičenjima, pa mislim da će biti trenutak kad smo se vratili svi zajedno u školu u 3. godinu, kad više nije bilo korone, kad nije više bilo pola nastave, kad smo konačno svi bili zajedno i napokon se družili i tek onda se malo te ne upoznali, pošto nismo ni bili zajedno toliko vremena. Malo nervozno, srećno što završio školu, diplomirao, hvala Bogu, ne mogu svi to da kažu i to je to malo više. Koliko su dugo trajale pripreme? Pa, mislite za odeću? Pa neki nedjelju dana, nedjelju dve tačno zapravo. Jesi zadovoljan izgledom? Jesam. Da li možeš da mi kažeš jedan trenutak iz srednje škole koji ćeš uvek pamtiti? Ekskurzija. Zašto? Zato što smo mi jednostavno takva vrsta odeljenja da se zabavljamo gde god da odemo. Vruće mi je malo samo i to je to, inače sve super. Najlepši trenutak? Pa druženje, drugari iz razreda i... To mi je najviše obeleženo. Šta planiraš da upišeš? Saobraćajni fakultet. Divno se osjećam, ovo je posljednje veče sa mojim drugarima, s profesorima, s razrednom i mislim da će biti jako lepo večeras. I profesori su bili na visini zadatka, ponosni što su ispratili u život još jednu generaciju đaka. Jako su mi slušali. Sve što kažem, oni su to radili baš onako kako sam ja želela. Imali smo i teški trenutaka, korone i sve to. Smo prošli, hvala Bogu, svi zdravo i njihovi roditelji i dede i bake, to mi je ovako jako važno bilo. Razredni starešina na 4.4, ja sam iskreno ponosan na to odeljenje. Mi smo generalno, znači, imamo učenicu koja je đak generacije, Sara Čmelik, jako smo ponosni, znači, na nju. Zapravo ponosan sam na svu decu. Odeveni u odela i haljine, spremno su otišli da se opuste i proslave uspešan završetak najlepšeg perioda, srednje škole.